Inicijator humane akcije je 11-godišnji Vuk, sin vlasnice salona Suzane Đorović, koji je na društvenim mrežama video da je ovoj devojčici potrebna pomoć i za njeno lečenje izdvojio celu svoju ušteđevinu. Vuk je učenik 5. razreda osnovne škole Zaga Malivuk u Krnjači i pokazao je da se osjeća i misli na druge. Poznajem Helenu, video sam na društvenim mrežama da ljudi pomažu drugima i odjednom je na Facebooku izašla Helena. Ja sam rekao mami da hoću da joj pomognem i tako sam došao na ideju. Predsednik opštine Palilula Aleksandar Jovičić podržao je ovu akciju i pozvao ljude da se odazovu, izdvoje koliko mogu i pomognu Heleni. Pre nekoliko dana imali smo humanitarnu akciju u kojoj je od svake popijene kafe odvajan neki dinar za bolesnu decu. Podseća Jovičić i dodaje da na taj način pokazujemo koliko je naš mali doprinos za nekoga važan. Danas ćemo ovde imati besplatno šišanje, žensko besplatno šišanje. Svi mogu doći na šišanje i koliko ostave novca bit će odvojeno za malu Helenu, za njeno lečenje. Mi ćemo iz opštine gledati da što više pomognemo, da što više ljudi dobroga i velikog srca pozovemo, da odvoju svoj novac ukoliko mogu, da bi Helena se igrala, da bi bila sa svojim vršnjacima u godinama koje dolaze i zaista mislim da ćemo u tome uspeti. I hvala ovom mladom dečaku koji osmislio ovu akciju i koji je, rekao bih, i otreznio nas starije, a to je da pozovemo sve, da se svi priključimo i da svi zajedno pokušamo da pomažemo onima kojima je pomoć najpotrebnija, a u ovom slučaju u pitanju jedno dete. I pored toga što država mnogo radi na tome, moramo i mi kao građani da pokažemo empatiju, da se osjećamo jedni s drugima, jer i naše malo kada skupimo na gomilu sigurno za nekoga može da znači dovoljno da mu sačuva život, poručuje predsednik opštine Palilula.